koliko potrošim za jedan dan kao turista u Lisabonu. Prvo za doručak smo otišli u obližnji kafić gde smo poručili porciju jaja, acai činiju sa granolom i dve kafe i to je izašlo 19 eura. Dnevne karte za prevoz su 6 eura i time dobijate neograničene vožnje u toku dana metrom, autobusima i tramvajima. Jedna od atrakcija koju smo tog dana obišli je zamak Svetog Đorđa ili Kastelo i ulaznice su koštale po 10 eura. Kasnije sam u jednom od izloga ugledala ove puslice i morala sam da probam jednu, koštala je 1 euro. Vredalo je. Za ručak smo jeli lokalni specijalitet, sardine na žaru i dve porcije smo platili 24 eura. Usledilo je nešto malo šopinga, suveniri za 10 eura, jedna flaša portovina za 9 eura. Za večeri smo jeli picu i ovaj buđkuriš od morskih plodova za 22 eura. Što nas dovodi do ukupnog troška tog dana od čak 117 eura. Lisabon je jedan od najlepših evropskih gradova i prepun je turista, ali kao takav ima i poprilično visoke cene po mom mišljenju. Da li se slažete sa mnom, pišite mi vaše mišljenje u komentarima.